Lepo je ponovo posle više od 6 meseci pauze ponovo čuti škrip u pozorišne scene i osjetiti radnu atmosferu. U toku su pripreme nove predstave koje će premijerno biti odigrana sredinom oktobra u Narodnom pozorištu. Već sada se nazire mozaik koji nosi naziv Kako smo spremali gospođu ministarku u režiji Spasoja Ž. Milovanovića, dramaturga, reditelja i, kako sam kaže, prijatelja Pirotskog pozorišta. Predstava se sad finišira, sad je onako ti detalji, da napravimo da svi budemo zadovoljni kako glumački, tako i vizualno, tako i ono sa verom da će publika isto tako biti zadovoljna. Polako sve sklapamo, polako sve dovodimo na svoje mesto. Glumce, čini se, nismo skoro vidjeli tako zadovoljne. Kažu, ponovo rade posle duže pauze koju je nametnula pandemija. Dugo nismo radili i evo sad, posle toliko meseci, ponovo nova predstava. Radujemo se svakoj novoj, da kažem, probi. Ja prvi put radim sa ovim rediteljem. Jako sam zadovoljna, probe su interesantne. Sada nešto drugačije radimo ovog puta. Prikazujemo kakav je život glumaca, da kažem, iza kulisa, iza scene. I prikazujemo, eto, malo i Nušića, najpoznatiju njegovu gospođu ministarku, ali iz malo druge perspektive. Pa kako da ne? Naravno da svima prija. Kažu da najveća kazna za glumce je da ne mogu da rade, da im nije omogućeno da rade i onda je samim tim takva situacija kakva je, jedva smo svi živi dočekali i radujemo se novi premijeri, nadamo se da smo ušli sa dosta entuzijazma i sa dosta želje, što se vidi na probama i stvarno je prijatno bilo raditi i još uvek je. Jedva čekam svaku probu i nerviraju mi te maske i sve i sad što će biti samo u publici 100 ljudi. Ali će biti više premijere, ali tako? Biće tri premijere, što se mora, mora se, što kažu, ali meni je jako krivo zbog svega toga. Ušli smo u tu neku, ajde nazovi, novu realnost i nadamo se da nećemo bar do nove godine, pa i posle, da je to od zatvaranja to bilo to, da nema više zatvaranja, baš se nadamo svi. Naši sagovornici kažu da im nedostaje igranje, radost koju nosi scena i susret sa publikom. Stvaralački proces je jedna vrsta zadovoljstva i nadahnuća, a igranje pred publikom potpuno druga vrsta radosti. To je to zašto mi postojimo. Pozorišta su sve vreme radila. Sve vreme, zato što postoji čitava armija ljudi iza scene koja priprema da sve bude u redu i da sve bude kako treba. Ali taj sam čin susreta predstave i publike zaista se nije dogodio 6 meseci i mislim da i pokazalo se na kraju krajeva u svakom pozorištu, počelo od Narodnog pozorišta Pirot, gde smo sada preko Narodnog pozorišta Niš, gde sam ja direktor u ovom trenutku, pa do kolega koji nedavno je otvoreno Sterino pozorište, da. Tako da se taj jedan zamajac u toj nekoj, kako se sad popularno kaže, nove normalnosti, vidljiv i osjeća se, svi su nekako puni elana, što je dobro. Premijera nove predstave Kako smo spremali gospođu ministarku publika može očekivati sredinom oktobra. I ne jednu premijeru, već tri.